U objavljenom nacrtu izveštaja koje je pripremio izvestilac Bilčik najpre se pozdravlja činjenica da članstvo u EU ostaje glavni strateški cilj Srbije. Dinamiku procesa će, kako je naglašeno, određivati napredak u oblasti vladavine prava, kao i normalizacija odnosa sa Prištinom i od prošle godine posebno naglašeni faktor, a to je usklađivanje sa spoljnom i bezbednosnom politikom Unije. Bilčik žali zbog niskog nivoa usklađenosti, pogotovo u kontekstu rata u Ukrajini i neusklađivanja sa politikom sankcija, iako je primio znanju usklađivanje Srbije sa određenim rezolucijama UN-a. Kritikuje se i potpisivanje sporazuma kojim se utvrđuje zajednički spoljno-politički prioritet između Srbije i Rusije, kao i imenovanje Aleksandra Vulina za direktora BIA. Poziva se i na borbu protiv dezinformacija, osuđujući otvaranje predstavništva ruskog medija u Srbiji. Primećeni su i koraci koje Srbija preduzela u usklađivanju sa viznom politikom EU. Bilčik ih naziva inicijalnim. Po pitanju relacija sa Prištinom, Bilčik je zabrinut zbog tenzija na severu i smatra neprihvatljivom pucnjavu na Badnje Veče u kojoj su ranjena dvojica mladića. U izveštaju je data puna podrška Miroslavu Lajčaku, poziva se na sprovođenje svih ranije postignutih sporazuma, uključujući i formiranje zajednice srpskih opština, i očekuje se veći angažman u dijalogu kako bi se došlo do pravno obavezujućeg sporazuma. Srbija se pohvaljuje za regionalnu saradnju i podstiče se na povećanje napora za pomirenje. Kao i u izveštaju komesara Varhija, konstatuje se napredak u razvoju tržišne ekonomije, mada se izražava zabrinutost zbog investicija Rusije i Kine, a zamira se i slabija vidljivost evropskog finansiranja u javnosti. Prva debata o izveštaju pred spoljno-političkim odborom zakazana je za 9. februar, a evroposlanici će do 15. februara imati vremena za podnošenje amandmana. Usvajanje u vidu rezolucije očekuje se u martu ili aprilu.